Slažete li se vi sa ovom konstatacijom koja je možda malo navijačka donekle, ali... Mislim, teška utakmica, polufinale, obezbedili smo srebrnu medalju na evropskom prvenstvu, izuzetan uspeh naše reprezentacije, izuzetna igra, nastavljen je kontinuitet uspeha vaterpola, prema tome nemamo šta da zamerimo, niti hoću da bilo šta da kažem, a kada bi govorio kao trener, kada bi analizirao normalno ovu utakmicu, oni mogli da kažemo što hoćemo, ali to uopšte nije bitno u ovom trenutku, igrali smo dobro, igrali smo požrtvovano, imamo dobru atmosferu i to je ono što je najvažnije za ovu reprezentaciju. Pa ja rekoh malo čas, ja više navijački, evo i naše klupe, svi su na nogama, čestitaju jedni drugima, čekamo da istekne još ovih 18 sekundi. Da li će i konačan rezultat tog meča biti 12-8, naši nešto i ne gledaju mnogo prema golu Pastorina, a i zašto bi, imaju fenomenalan rezultat, 10 sekundi, još treba sačuvati loptu, Stefan Mitrović, Italijani su se takođe predali i sada malo show programa za publiku, za naše navijače, lopta kod kapitena Udovičića, još jednom pogled, predivan pogled na tribine, pozdravlja i Dejan Udovičić navijače. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste na ovaj način bili uz reprezentaciju Srbije. Ušli smo u finale.